Protekla godina za poljoprivredu gradske opštine Lazarevac bila je više nego uspešna. Poljoprivredni proizvođači su, zahvaljujući opštinskom rukovodstvu i zalaganju Saveta za poljoprivredu, kao i novootvorenoj kancelariji za poljoprivredu, ostvarili brojne podsticaje koji su unapredili i olakšali njihovu proizvodnju. Jako sam zadovoljan. 2018. je delom plod rada i prethodne dve godine. Mi smo 2,5 godine u sazivu. Znači, ono što smo radili prethodnih godina nekako je sada došlo na realizaciju. Prva stvar i možda i najvažnija koju smo radili u ovoj godini, kažem možda najvažnija, stvarno je bilo mnogo stvari, je donošenje desetogodišnje strategije razvoja poljoprivrede gradske opštine Lazarevac koju je usvojila Skupština. Zahvaljujući toj strategiji mi imamo potvrdu od najeminentnije ustanove u zemlji, to je Poljoprivredni fakultet u Zemunu, šta i kako, gde treba ulagati u poljoprivredu. Naravno, to su oblasti određene tom strategijom, su pčelarstvo, voćarstvo, što se tiče stočarstva, ovčarstvo itd. Upravo ono kako mi i usmeravamo sredstva. Pored tih smernica za rad, strategija će nam omogućiti apliciranje na raznorazne podsticaje na mnoge nivoe, jer kogod raspisuje neki javni poziv za lokalne samouprave i opštine, on traži neki plan, neku strategiju, jer u poljoprivredi, ako ne planirate 10 godina napred, vi ste neozbiljni za sve. Ozbiljne, renomirane ambasade, zemlje koje inače raspisuju i daju ta sredstva. Pored toga, mi smo otvorili kancelariju za poljoprivredu početkom ove godine, potom smo formirali matičnu službu. Što se tiče kancelarije za poljoprivredu, rezultati su vidni i veliki, preko 330 gazdinstava je ostvarilo raznorazne podsticaje u poljoprivredi. Što se tiče ove godine, matična služba je formirana, matična služba je u stvari pomoć poljoprivrednicima da ostvare republičke podsticaje. Bez te obrade, bez obrade dokumentacije, oni to ne mogu da ostvare. Matična služba je za ovčarstvo, bilo je najave da se formira čak i pre 7-8 godina, to nije polazilo za rukom zato što je dosta zahtevna i što se opreme tiče i svega ostalog. Svu smo tu opremu pribavili, inženjer stočarstva je petkom u kancelariji za poljoprivredu i dalje će biti. Uspeli smo da obezbedimo u saradnji sa ministarstvom naravno i jednog šumskog tehničara za privatne šume i to je bio veliki problem mnogim građanima gradske opštine Lazarevac, ne samo poljoprivrednicima, i njega imaju na raspolaganju ponedeljkom u toj kancelariji za poljoprivredu. Zatim, na početku godine smo takođe obezbedili za 100 poljoprivrednih gazdinstava, nadoknadili smo im štetu od poplava na usevima soje, koje su se desile 2014. godine. Zašto samo na usevu soje? Zato što je tu bio propust stručne savjetodavne službe Mladenovac, sa kojom sada već imamo odličnu saradnju. Njihov propust smo ispravili mi, jer kako preuzivamo funkcije, moramo preuzeti i obaveze. Tu obavezu smo završili i svima je refundiran te poplave što se useva soje tiče. Potpisali smo sporazum sa stručnom savjetodavnom službom u Mladenovcu. Imali smo velike zamjerke u prethodnom periodu na njihov rad i rezultati tog sporazuma su već vidni, već su sva poljoprivredna gazdinstva koja su bila zainteresovana mogla da urade besplatnu biohemijsku analizu zemljišta. Takođe, u saradnji sa njima krećemo i sa predavanjima. E sad, što se tiče same realizacije podsticaja u 2018. godini, ja neću pričati o milionima, to je apstraktno svim poljoprivrednicima. Reći ću šta je konkretno došlo na gradsku opštinu Lazarevac. Što se tiče mehanizacije, imamo 14 rotacionih kosačica, 5 atomizera, 2 traktorske prikolice, moram malo da čitam, ima mnogo. Onda 3 setospremača, 3 utovarivača, 6 sejalica, 2 pluga, 3 tanjirače, 1 drljača, 2 cisterne za osoku. E sad, svako od ovih 60-ak poljoprivrednih gazdinstava je dobilo naravno novac od direktno na račun svog poljoprivrednog gazdinstva koji su samo prebacili dobavljaču i time su ostvarili, vi znate da je svuda u Srbiji, što se tiče poljoprivredne mehanizacije,
jako loše stanje, voze se traktori stari i preko 40 godina, sve sejalice i sve ostalo, svi vučni uređaji su takođe jako lošem stanju i na ovaj način će i u perspektivi poljoprivrednici moći da poboljšaju svoj rad, učine efikasnijim, sa manjom potrošnjom goriva, ekonomičniji, samim tim na kraju će ukupno imati daleko veći prinos. E sad, što se tiče stočarstva, jedna oblast za koju su poljoprivrednici gradske opštine Lazarevac opravdano jako zainteresovani, a to je ovčarstvo. Uspeli smo u ovoj godini da pribavimo 350 priplodnih grla ovaca. U prošloj godini je bilo 100 novih priplodnih grla. To je već, znači, negde preko 500 priplodnih grla u ovoj godini. Da računamo da je taj indeks jagnja negde 1,5 do 2 i više za ove uvozne sorte koje su naši poljoprivrednici uzimali, ali će svakako preći 1000 već u sledećoj godini, plus da dodamo posticaj. E, zato smo, misleći unapred, i formirali ovu stručnu službu, to je matičnu službu, da to bude mesto gde će poljoprivrednici moći u svom gradu, u svojoj opštini, da ostvare posticaje republičkog nivoa. Vi znate da je 7000 dinara po jednoj umatičenoj ovci. Ova priplodna grla će odmah posle jagnjenja ući u kategoriju priplodnih grla ovaca, prema tome moći će da se ostvare posticaj. I pored posticaja grada za tih 10 grla, poljoprivrednik već u sledećoj godini, možda i u tekućoj godini, dobija novih 7 grla, to je 70.000 dinara posticaja Republike. Tu ima pokrivenu veterinarsku negu, za taj novac ima takođe i pokrivenu hranu. Tako da je ovčarstvo jako perspektivno, zato ima toliko zainteresovanih gazdinstva. U mlečnom govedarstvu smo mi takođe dominantni, ima na odličnoj takođe već razvijenoj službi za matičenje na gradskoj opštini Lazarevac, postoji negde preko 1000 grla evidencije. Ove godine je bilo 5 novih junica iz Austrije, steonih junica simentalske rase, naravno. I tako, sad dolazimo do oblasti pčelarstva. Rekli smo da smo jako dominanti u pčelarstvu, čitavih 68 poljoprivrednih gazdinstava je stvarilo raznorazne vidove posticaja, pa imamo 400 novih košnica sa pripadajućim ravovima u gradskoj opštini Lazarevac, 20 vrcaljki, 5 topionika saća, 3 otklapača saća. I pored ovog, gradska opština Lazarevac je raspisala javni poziv za rojeva sa pripadajućim košnicom, pa je 20 mladih pčelara dobilo po 5 rojeva sa pripadajućim košnicom i uz te rojeve su dobili mentora starijeg pčelara koji im je pripremio te rojeve. Sve je zaokruženo na našoj opštini upravo u smislu da se povećava broj ljudi koji se bave pčelarstvom, jer je pčelarstvo jako lepa i često profitabilna grana poljoprivredne koja se može upotrebiti kao dodatno zanimanje. To dodatno zanimanje je svuda pristupačno i svuda zastupljeno, evo, sve češće i u Srbiji, tako da je pčelarstvo jedno od naših preporuka, naravno. U oblasti voćarstva i povrtarstva smo imali 2 plastenika. Oni su profesionalni plastenici sa sistemom kap po kap, 4 sistema za navodnjavanje i imamo da je 55 gazdinstava iskoristio podsticaje za nabavku sadnica voća. Svi ti poljoprivrednici su već uzeli svoje voće, rasađeno je i ja se sad ovim putem moram zahvaliti takođe Ministarstvu poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede, kao i Vladi Republike Srbije, jer je ministarstvo prepoznalo dešavanja u poljoprivredi na gradskoj opštini Lazarevac, preporučilo Vladi da iz robnih rezervi imenuje određenu količinu mineralnog đubriva 17% kan, i mi smo dobili, to jest naših 102 poljoprivredna gazdinstva su bespovratno, bez dinara investicija, dobili mineralno đubrivo za svoje upotrebe. Tu je naravno učešće uzelo i naša javna preduzeća, to su Kolubara usluge, gde smo deponovali to đubrivo i koji su pomogli u podeli, i naravno Kolubara građevinar koja nam je prevezla to đubrivo. Vi ste bili na samoj podeli, 100 i nešto poljoprivrednika već
hvala Bogu, naviknutih da dobijaju lepe subvencije, došli su, bili su zadovoljni i time smo zaokružili neki vid posticaja za ovu godinu. Da pomenemo da je ove godine održani 10. jubilarni festival najboljih vina Srbije u Lazarevcu, koji okupio, čini mi se, preko 60 vinara. Jako smo ponosni na svoj festival, to je preraslo u najveću vinsku manifestaciju u Srbiji. Imali smo preko 500 vinskih etiketa koje smo ponudili posetiocima, preko 4000 posetioca i ove godine bilo, naravno, svi vinari iz cele Srbije kada dođu, kažu, pohvale festival naravno i kažu, sledeće godine sigurno da nam spremate nešto novo, jer kako raste festival, tako rastu i naša saznanja šta je sve potrebno. Nadam se da ćemo u idućoj godini imati dovoljno sredstava da organizujemo i vinske radionice, gde bi se građani naše opštine prijavljivanjem na sajt koji već postoji, i ove godine smo ga i otvorili, prijavili na te vinske radionice i malo edukovali u vinu. Primer, Riedel kompanija često drži radionicu koja je odlična, različiti ukus istog vina u različitim čašama. Jako zanimljiva stvar, da. Onda, meni je interesantna radionica, to jest razgovaramo već puno o njoj, Zeočki vinogradi, recimo, ili, ne znam, Prokupac kroz period od 7-8 godina, pa onda probate isto vino iz različitih godina. I, naravno, sa stručnjakom diskutujete o vašim utiscima, on vas usmerava šta je to dobro i tako dalje i tako dalje. Znači, da edukujemo i Lazarevčane koji, inače, jako vole vina, da im probudimo, produbimo saznanja i produbimo želju za vinarstvom, jer je to jedna od stvarno perspektiva poljoprivrede Srbije, a s obzirom da imamo i veliku odgovornost time što nam je najveća vinska manifestacija u Srbiji ovde, vrlo je moguće da ćemo imati u sledećoj godini veći neke goste festivala i tako. Vidite, mi za sledeći festival već imamo neke smernice, znači sve planiramo unapred. Takođe, tu smo na raspolaganju. Ja pozivam sve ljude koji su zainteresovani za privredu, poljoprivredu i sve ostale oblasti da nam se obrate. Postoje kancelarija od poljoprivredu. Za poljoprivredu telefon je 812-6991 od 8 do 2, radi sa strankama. Pozivam ih da dođu, da svakodnevno ovde dođu i kod mene, porazgovaramo i iznesu nam to šta oni žele, a mi smo tu da im omogućimo ne samo opštinske i gradske podsticaje, već imamo i republičke podsticaje, naravno da je, zahvaljujući odličnom radu Ministarstva poljoprivrede, imamo i IPARD program od sada, tako da su stvarno mogućnosti velike i ja pozivam sve zainteresovane, sve one ljude koji nisu baš sigurni koja bi im bila perspektiva što se radnog mesta tiče, da ne čekaju neka uhljebljenja u javni sektor. Daću jedan primer, skoro nam je bila stranka kod predsednika i mene, koji se bavi poljoprivredom, bio je zainteresan za radno mesto, međutim, kad smo mi malo sabrali koliko on prihoduje, ispostavilo se da on ima mnogo veću platu na mesečnom nivou nego što je plata u Kolubari ili u nekom drugom javnom sektoru, kažem Kolubaru, zato što je to u neku ruku ću i reći, nažalost, sinonim zapošljavanja na gradskoj opštini Lazarevac. Ljudi treba malo da drugačije razmišljaju, treba da obiđu, ne znam, svoju dedovinu, da se sete toga šta imaju, da pogledaju naše podsticaje, dođu, porazgovaramo i verujte da je mnogo prijatnije biti svoj na svome, bez ikoga iznad sebe i opet prihodovati tu platu koju bi inače prihodovao REIK. Planovi za 2019. godinu, ne znam može li više, pretpostavljam da će sve ovo što je realizovano do sada, da će se nastaviti istim tempom i 2019. godini, postoji li možda neka ideja da se još više unapredi poljoprivreda u Lazarevcu? Mi se znamo dugo, svi znaju da sam ja prvenstveno iz sveta sporta, iako bavim se poljoprivredom naravno i privatno pre ovoga, ja volim kada je lestica visoko, kada je vreme
vreme vrhunsko, znači stvarno smo postigli vrhunske rezultate što nam jednostavno zadali smo sebi visoke zahteve i moramo ih ispuniti. Naravno da imamo planove, budžet grada Beograda i gradske opštine Lazarevac će za sledeću godinu biti uvećan, naravno zahvaljujući razumevanju i gradonačelnika i predsednika opštine i svih, budžet na republičkom nivou je takođe rekordan, znači svi nivoji vlasti su jako svesni da je Lazarevac, lokal patriota jednom i uvek, da je cela Srbija jedna perspektiva njena poljoprivreda, kao jedna od vodećih u budućnosti grana kompletne privrede Srbije.